Gost Al Jazeera Balkans, Željko Obradović, najtrofejniji evropski trener. I eto, 4 godine su prošle. Gospodine Obradoviću, pre svega, hvala na izdvojenom vremenu. Posljednji put videli smo se u Istanbulu, kada ste bili šampion Evrope sa Fenerbahčom. Pre svega, želim vam dobrodošlicu u regionalnu košarku. Kako vi doživljavate povratak u region, ne samo u Partizan koji je vaša ljubav, nego u nešto što ste imali prilike sa čime ste se susretali kao sa rivalima, regionalnim ekipama, a sada je to vaša svakodnevnica koja vas čeka? Dobar dan. Doživljavam kao veliku motivaciju. Lično veliku motivaciju imam. Vraćam se u ovu košarku ovde posle mnogo, mnogo godina. Mislim da ta liga zaslužuje svaki respekt, da ima mnogo klubova koji su se pojačali, izgledaju izvanredno i mislim da će jedini način da mi igramo dobro ove godine biti taj da sve te protivničke ekipe poštujemo i da shvatimo da nas očekuje izuzetno teško prvenstvo. Vi znate kada ste došli u Partizan da se očekuje instant uspeh, da su navijači Partizana pogotovo gladni velikog rezultata, da je posljednjih godina postojala i ta atmosfera i ambijent da se Partizan urušava na neki način i da ste vi sada tu taj spasilac. Koliko vam smeta to što, naravno, čovjek se sa ogromnim iskustvom, sa ogromnim rezultatima, ali što sada na domaćem terenu morate da napravite, morate po znacima navoda nešto da napravite? Pa evo ovako najiskrenije. Pre nego što sam se ja odlučio da dođem u Partizan, da se vratim, da budem trener Partizana, naslušao sam se razno raznih priča. I ja sam neko ko ne voli da nešto previše sluša i priče i tračeve i uvek se nekako uzdam u ono što je moj neki unutrašnji osjećaj. I prema tome sam se vodio i ovog puta. Znam za sve probleme koje postoje ovde i znam za sve ono što me očekuje, ali kad osjećate, kao što ja osjećam, sve ono što osjećam prema Partizanu, onda je moja odluka se vratiti u Partizan bila veoma lako. Ja to shvatam na način da dugujem Partizanu, ali najiskrenije, zato što sam ja dobio priliku kao neko ko je praktično prekinuo da igra košarku, da postane trener Partizana i napravili smo svi zajedno te rezultate koje smo napravili. Bio sam 2 godine u izvanrednoj atmosferi radio, imao sreću da radim sa profesorom Nikolićem koji je bio moj mentor, koji mi je mnogo pomogao zajedno sa Dudom Ivkovićem i da praktično evo posle nekih 30 godina ponovo sedem na klubu Partizana. Motivi su nevjerojatni, želja da budem ovde je nevjerojatna i upravo tome i povelo da se vratim da budem trener Partizana. Ali vraćam vas opet na pitanje. Vi ste čovjek koji je mogao da bira, sasvim sam siguran u to. Uzeli ste pauzu od 1,5 godina. Vraćate se u specifično okruženje, košarkaško, društveno okruženje gde neće zavisiti sve od ovog parketa, gde će biti bočnih udaraca verovatno sa mnogih strana, gde ćete možda biti uključeni u neka prljava saopštenja koja su postojala na relaciji 2 najveća kluba. Koliko vama to, bez obzira na svu tu ljubav, treba kao čoveku koji je ostvaren u svakom pogledu? Da, pa moguće da mogu da budu i te stvari. Ja lično sam neko ko je u dosadašnjoj karijeri uvek pokazivao da poštujem svakog protivnika, svakog igrača iz protivničke ekipe, trenera, protivničke navijače, sudije i nemam nijedan razlog da nešto menjam u tom smislu. Svi koji misle da će moći da utiču na nas ili da probaju da nas na bilo koji način dezorijentišu, da parket ne bude ono što je najvažnije, imaju pravo to da rade, ali mislim da nećemo obratiti previše pažnje na to. To je jedini način. Mi imamo svoj posao, mi imamo svoju ideju. Ja sam i na konferenciju štampu gde sam predstavljen kao trener Partizana rekao da ću probati i želeti da imam najbolji mogući odnos sa svima i zaista ću učiniti sve da tako bude. Učinit ću sve da se na našem parketu kad igramo ispred naših navijača svi osjećaju prijatno, da nema uvreda i opet bih želeo da navijačima Partizana ukažem na to da treba budu primjer u svakom pogledu. Nadam se da će ispoštovati tu moju želju, a mi iz kluba, znači svi koji smo servis igračima našim ćemo raditi na tome da to tako bude. Još jednom ponavljam, mislim da ćemo svu našu koncentraciju i sve ono što je važno da stavimo na parket ili to ono zbog čega smo ovde da uživamo, da pokažemo još jednom da košarka i sport generalno treba zbližava ljude, ne da ih razdvaja. To je moja želja. Kako će se drugi ponašati, ja to ne mogu da znam i ne mogu da utičem. Još jednom ponavljam, obećavam da ću sve uraditi sa svoje strane, da bude apsolutno na visokom nivou što se tiče fair play-a i da u svakom pogledu probamo da Partizan bude neko o kome će ljudi da pričaju, da bude, sem što želimo, naravno da budemo najbolji u svakom takmičenju u kojem igramo, da budemo pobednici što se tiče fair play takmičenja. Kad ste gledali Partizan prethodne sezone i kada ste videli šta se sve dešava, da li ste
već tada imali viziju da bi mogli se vratite kada je Partizan bio, pa hajde da budemo vrlo iskreni, moneta za potkusurivanje na neki način, teška je reč u ABA ligi, ali gubio je Partizan utakmice od timova koji po svom rangu i budžetu na kraju krajeva nije ni blizu Partizanu. Da li ste očekivali ovakav preokret i mnogi će reći otkud takav nagli preokret u Partizanu? Najiskrenije, ja sam prošlu godinu iskoristio da budem dosta u mom rodnom Čačku, jer mi majka živi tamo, i bio sam gledao dosta utakmica borca u živo. Sve pod onim maskama kako je moralo da bude. Također sam gledao i dosta utakmica Partizana. Imao sam kontakt cele godine sa predsjednikom kluba Ostojom Miljević. To nije kontakt koji je trajao samo prošle godine, to je kontakt koji traje već par godina od trenutka kad je on prvi put došao u posetu u Istanbul. Ja nisam njega znao, tad smo se upoznali i ostali u kontaktu, u smislu da sam ja na svaki način pokušavao da pomognem Partizanu. Koliko je traženo od mene nekim savjetom, ali sam uvijek molio da to ne bude nešto što će izlaziti u javnost i tako dalje. I drago mi je da je to upravo tako bilo. Onda se desila situacija da je u Partizan došao moj veliki prijatelj, saigrač iz reprezentacije, posle toga sam bio trener reprezentacije, Zoran Savić kao sportski direktor, pa smo nastavili da se viđamo. Ali su tu uvijek bile neke neobavezne priče, više u šali, tipa je što je bilo dobro, da li ti razmišljaš jednog dana se vratiš i tako dalje. Gledao sam utakmice i bilo mi žao zaista što u pojedinim trenucima Partizan izgledao kako izgledao, ali to nije bilo tipa da ja sad nešto analiziram i da se pravim pametan i da delim savjete, treba da uradite ovo ili treba da uradite ono. Ja to nikad nisam radio. Kad se sezona završila, ja sam u sebi prelomio da želim da se vratim, da radim ponovo. Dolazile su neke ponude, naravno, iz klubova iz Evrolige. Međutim, ja sam, kad sam razgovarao, valjda za N1, prvi put kad sam dao intervju posle godinu i par mjeseci, sam rekao da meni treba neka ekstra motivacija, da mi treba nešto što će da me izuzetno privuče. I ono što je dobro, bez da dajem sebi previše prava da sam ja taj koji može da bira, ali u suštini je tako. Ja sam imao mogućnost da ja izaberem da ću da radim. Izabrao sam Partizan. I opet ponavljam, to je najčistija emocija koja me povukla da radim u Partizanu. Ali vi ne birate, ja ću vas prekinuti, vi ne birate sredinu u kojoj ipak stvari ne funkcionišu kako vi zamišljate na neki način, a vi imate vrlo visoke standarde. Gledajući Partizan prethodnih godina, uz dužno poštovanje, stvari nisu funkcionisale na način na koji vi verovatno smatrate da bi trebalo. Upravo tako. Krenuli su bili mediji da pišu o tome da se pojavljuje da sam ja već trener Partizana. Ja tog trenutka nisam razgovarao sa predsjednikom kluba apsolutno ni jednom ništa ozbiljno na tu temu. I onda posle nekih 7 dana smo se prvi put našli u kancelariji u ovim prostorijama Partizana, gdje smo krenuli da razgovaramo i onda sam ja upravo razgovarao sa njim o tome kako je to raditi sa mnom. On je bio spreman na to i rekao mi je da on apsolutno razume. I mi smo se u tom smislu razumeli i meni onda bila odluka koju sam donio istog trenutka. Ja nisam došao sa idejom na razgovor s predsjednikom Partizana da ću da postanem trener Partizana. Ja sam to tog trenutka odlučio, imao sam to u sebi kao neku opciju, ali kad sam s njim porazgovarao i kad mi je rekao da se on apsolutno slaže sa onim kako vidi način na koji ću ja da radim, ja sam rekao ok, da počnemo da razgovaramo ozbiljno, da pravimo planove za sezonu. Bio je iznenađen, najiskrenije. Bio je iznenađen, ali smo sljedeći dan se našli, zovnuli Zorana, koji je posle toga učestvovao u svemu što smo razgovarali, tako da je to to. Ne treba da se mistifikuju neke stvari, ne treba da se pravi od toga da sam ja, ne znam sad, zahtevan toliko i toliko, ali da klub mora da funkcioniše po nekim pravilima, to je sigurno. Ostoja veoma dobro zna, on je predsjednik kluba i on je odgovoran za politiku kluba i tu nema nikakve dileme. Ja sam neko ko je odgovoran za ono što je teren i što je slačionica. I tako sam radio u svakom klubu. Ništa to nije novo i neće biti novo u Partizanu. Zoran je čovjek koji se bavi njegovim poslom i mi smo tim koji funkcioniše. Svi ostali koji su uprava kluba i tako dalje, to je ostojim deo posla, on se bavi time. Ja sam oformio stručni štab sa kojim sam izuzetno zadovoljan. Izuzetno sam zadovoljan. Objasnio sam i njima i svim ljudima iz medicinskog dela stručnog štaba i svim ljudima koji su oko ekipe da smo mi praktično neko ko je servis igračima i da tako mora da se ponašamo. To uvijek bilo i bit će tako. I onda smo oformili tim na način za koji mislimo da je to ono što je potrebno Partizanu. Naravno da sam ja svestan da moj dolazak u Partizan je izazvao raznorazne stvari, pre svega ono o čemu smo pričali malo časa, to je da su Partizanovi navijači gladni rezultata, dobrih igara, uspeha, ali da bi došli rezultati i uspeh treba da napravimo
između nas dobru hemiju, treba da napravimo atmosferu, treba da napravimo poštovanje da će svak svakog da poštuje i da ćemo da dođemo do onoga o čemu sam pričao, da će utakmice Partizana biti prepoznatljive po jednoj sportskoj i prijateljskoj atmosferi, koja će dovesti do toga da igrači shvataju to, da će da nije fraza da ginu za Partizanov grb i da iz te atmosfere probamo da igramo što bolje i da dođemo do rezultata. Koliko ćemo uspeti i koliko ćemo biti uspešni, to ćemo verovatno znati sljedeće godine na kraju juna. Onda ćemo da napravimo analizu, da kažemo mi smo radili ove stvari dobro, a ove loše, pošto kako god da sezona završi, bit će i dobrih i loših stvari. To je suština u najkraćem što sam mogao da vam odgovorim na ovo vaše pitanje. Jasno. Znam da ste suviše ozbiljan čovjek da biste se bavili komentarima ili time šta ljudi pišu po društvenim mrežama ili tako nešto. Međutim, prvo pojačanje vam je bio Kevin Panter, čovjek koji dolazi iz kluba koji igrao Final Four, čovjek koji je vrlo ozbiljan igrač u svakom pogledu i koji je izabrao da dođe u tim koji u tom trenutku po kvalitetu, po rangu i po perspektivi igra Eurocup, znači ne igra Euroligu. Da li vas nervira to što dođu ljudi i kažu čekaj, odakle novac, Partizan sad odjedno može da plati takvog igrača koji je baš skup i tako dalje u vremenima u kojima se nalazimo, gdje recimo neki drugi kažu pa mi nemamo novca za takve igrače i sl. Evo, najiskrenije ovako, vest je stigla, mislim da je to bilo u vreme odigravanja ovog predolimpijskog turnira u Beogradu. Ja sam bio pionirom kad je stigla ta vest da je Milano rešio da ne produži ugovor sa Kevinom Panterom. Ja sam istog trenutka okrenuo Zorana i rekao mu, proveri to. Dobio sam informaciju od mojeg bivšeg igrača Điđija. Ja sam pitao da nije neki problem šta se dešava i Điđija mi rekao, ne, sve on je super dečko, super se ponašao, istina je to. Zoran mi je istog trenutka posle toga poslao telefon od Pantera, sam ga ja okrenuo i imao izvanredan razgovor sa njim. Ako mene pitate, ja sam bio iznenađen njegovom reakcijom, čovjek iz Eurolige, međutim kad je porazgovarao sa mnom, dogovorili smo se, čujemo sljedeći dan. Sljedeći dan mi je on rekao, to je to. Da bi mi posle toga poslao poruku da će potpiše. Znači, koliko ste vi iznenađeni, koliko su ljudi iznenađeni, bio sam i ja. Ali očigledno da kad pričaju dva čovjeka odrasla koji razumiju jedan drugog, da se veoma brzo dogovori, veoma brzo se nađe. Koliko je igrača dogovorio Željko Obradović? On je, da vas pitam. Izvinjam se, on je, samo završim pa ću da mu odgovorim. On je čovjek koji je shvatio šta mu ja pričam i šta može da dobije. To je njegov život u pitanju, njegova karijera, on je odlučio. Sve ostalo, ovo o čemu vi pričate, o budžetu, o novcu, to su pitanja Zorana Savića i predsjednika kluba. To nije pitanje za mene. Ja nikad u životu sa igračem nisam pričao o novcu. Zoran Savić je da izađe i da vam kaže, i to ću ja zamoliti i njega i predsjednika da urade, da vam stave novinarima i celoj javnosti, što vi kažete, ne bi bilo tračeva, da se vidi koliko košta ovaj tim Partizana, a koliko je koštao prošle godine. Ono što ja imam kao informaciju je nešto što je apsolutno normalno da bude. Ali neću ja da izlazim zato što je to posao, kao što sam rekao, Zorana Savića, sportskog direktora i Mijelović. I daleko je manje, pretpostavljam, odnosno na Fenerbahče i klubove za koje ste vi radili. Naravno, tu nema poređenja. Zato što imam utisak da se sada stvara ta fama oko Partizana, da sa dolaskom Željka Obradovića i klub ima budžet koji je on imao u nekim prethodnim svojim klubima. Izvinjavam se, ovdje se radi o jednoj stvari. Da kad vi pravite budžet tima, vi imate igrače za koje mislite da vrede određeni nivo ugovora, a imate neke druge igrače koji nisu na tom nivou i raspodelite novac. To sam ja radio u klubovima koji sam radio, naravno menadžer, koji je dolazio i rekao, vidi, imamo ovu mogućnost, šta hoćeš? Hoćemo da stavimo ovdje malo više, a ovdje malo manje. Ili hoćeš da stavimo jednako ovdje i tako dalje. To smo mi uradili. I apsolutno je jasno da neki igrači u Partizanu imaju nešto veće ugovore, neki imaju nešto niže. Ali to je sve odnosno na kvalitet koji smo mi procenili ili ono što su oni bili spremni da prihvate. To je u svakom klubu tako. Slažem se, ja vas slažem. Ja samo pokušavam eto javnosti da približim taj moment da su dva igrača iz Olimpije koja je igrala Final Four došla u Partizan, koji je daleko od Final Four Euroliga. Vi ste imali priliku da čitate izjave tih igrača. Apsolutno. Imali ste priliku da čitate izjavu malog ovog Jamnadara. Ja sam imao, recimo, Zoran mi je doneo spisak i mi smo gledali, na primjer, ako mi verujete, 20 playmakera. Ja sam izabrao ovog dečka. Zašto? Zašto on ima 21 godinu? Zašto ja mislim da je on neko ko uživa igrajući košarku? Zašto sam ja insistirao i uspeo da ubedim malog ovog Aleksu Avramovića da dođe? Zato što je to isto to.
Zato što sam teo da napravim tim sa igračima koji su gladni uspeha, koji su željni košarkaške igre i koji uživaju u košarkaškoj igri. Zakle Dejo mi je pokazao na prvom treningu da je takav. Na prvom treningu. Svi ovi ostali igrači su mladi, ovi su nešto iskusni. Ja mislim da je to izvanredan spoj onoga što sam ja želeo. Koliko smo mi daleko od toga? Verujte, nas smo mnogo daleko. Zato što ja, recimo, danas na treningu nisam imao njih sedmoricu. I sad ja bih trebao da krećem, da kukam i da plačem. Nemam, recimo, Zaka sam ga pustio da ode bude kum u Americi, što je bilo logično. Rada Zagor sam pustio da ode da vidi sina. Mali Balša Koprivica je došao danas prvi trening. Kevin Panter ima problem ramena, nije trenirao ni jedan trening do sad s nama. Drugi playmaker tek stiže iz Amerike. Smajlagić povredio, malo ima povredu ovde. I kad pogledate, sedam igrača ili osam igrača nema na treningu. To nije trening, ali da li ja imam pravo u odnosu na ove ostale mlade igrače koji su tu da kažem, a dobro, sad mi nije važan trening. Ne, sve obrnuto. Radim još jače i smišljam nešto drugo u odnosu na ono što sam planirao. To je deo trenerskog posla. Ja moram tako da se ponašam. Sve ovo ostalo što vi pričate, tračevi, rumors, kako se kaže, to je deo svega onoga što prati košarku, što prati jedan veliki klub kao što je Partizan, kao što prati u ostalom veliki klub što je Crvena zvezda ili kao što ste vi nabrojali neke klubove u Evropi. Možda mi koji smo ovdje sad nemamo te vesti šta se dešava, ne znam, u Realu, Barceloni ili tako dalje, nećemo da ulazimo, nećemo da se poredimo s njima. Ali u ovom slučaju Partizan je uradio sve da to bude apsolutno, ja vam to garantujem i nadam se najiskrenije da će predsjednik kluba i Zoran da izađu sa budžetom koji je više nego normalan. Kad vam kažem više nego normalan, da je to nivo onoga otprilike kako su raspoređena sredstva zadnjih godina. To je jedino što mogu da vam kažem. To je informacija koja ima. Nemojte sada misliti, nego ja prosto želim da demistifikujemo stvari koje su u našem društvu toliko, ajde da kažem, i pipave, zato što se kod nas sve svodi na ovaj drugi ima, ja nemam, to je lično, ovo je državni projekat, ovo nije i tako dalje. Mislim, prosto, eto, zato sam vas to pitao. Ljudi će uvek da pričaju o tome i uvek će da probaju, naravno, u zavisnosti toga da li je to njihov klub ili protivnički klub. Nažalost, to je tako. Vi to ne možete da izbjegnete. I kao što ste rekli, mi moramo da budemo ozbiljni i nećemo se bavimo time. Mi se bavimo našim poslom. Ja bih lično voleo da bude sve transparentno. Znate šta je transparentno? Ja ću da vam kažem sad, evo, pošto je ovakav tip razgovora. Ja nemam ugovor s Partizanom. Ja nisam potpisao ugovor s Partizanom. Zato što meni ne treba ugovor s Partizanom. Meni ne treba. Gospodin Ostoja Milović je čovjek kome ja vjerujem. Ja sam ga pitao, ti mene vjeruješ? Vjerujem. Ja vjerujem tebi. Kraj. Da li ću da ga potpišem sutra? Otko znam, nemam pojma. Ne bavim se time. Mnogo mi je važnije da mi budu svi igrači na treningu. To mi je neuporedivo važnije od svega. I da krenem u sezonu, igramo u petak utakmicu protiv Čajetine ovdje. Ja već razmišljam o toj prvoj utakmici. Da vidim s kim mogu da igram. Jer poštujem Čajetinu. Već sam dobio scout od prošle godine. I već pripremam znači, sebe i igrače ću pripremiti za to. Znači, to mi je važnije. E sad su ljudi krenuli da pričaju o ovome i ovom ugovoru i onom ugovoru. Neću se bavim time. Ja znam ko sam i šta sam. I znam da ovi ljudi koji su kod mene znaju ko sam i šta sam i kakav sam. I to mi je najvažnije. Vraćam se na početak i na ambijent u kojem radite upravo ta instant očekivanja. Evo, pre razgovora vi ste konstatovali koliko je mlada ova ekipa Partizana i vrlo jasno, ne znam koliko je javnosti to dobro definisano i predstavljeno da ovo što vi radite nije nešto na godinu dana. Ne, naravno. Da je nešto na dve ili tri godine i da imam utisak, opet kažem, možda je moj lični, možda je pogrešan, da se od Partizana očekuje da ove godine bude i šampion ABA lige i da osvoji Eurokup. Samo još jednom da razjasnim, kad sam rekao da nema ugovor, Ostoja je izašao i rekao je da sam se ja dogovorio tri godine. To je tako. Ja sam dogovorio tri godine. Moja reč je važnija od bilo kog potpisa. I to će tako da bude. Tu nema nikakve dileme. Svega sam svestan. Znači, ovo je projekat neki, trebali bi da provedimo najmanje tri godine zajedno. Znači, svi ovi igrači koji smo potpisivali, to je lako da se vidi na koliko su oni potpisali ugovor. A to je to. Jasno je znači, da mi nemamo pravo kao Partizan da kažemo jeste, ovo je mlad tim i sad ćemo mi, prošle godine je bio Partizan sedmi, mi ćemo budemo zadovoljni ako smo peti, kao napravili smo taj iskorak. Da li je bitno za Partizan, da li je sedmi ili je drugi? Ja ne vjerujem da je bitno. Bitno je da damo sve od sebe, a uvek težimo i želimo da budemo prvi. Da li će neko bude bolji od nas? Ako bude bolji, čestitat ćemo, hvala Bogu. Znači, tu nema dileme da je ambicija najveća. Kako god. Čime bi vi bili zadovoljni? Vaša definicija uspeha ove sezone? Ja sam rekao i moj je cilj najveći da Partizan se vrati u Euroligu. Znači, postoje dva načina. To je kroz ABA ligu ili kroz Eurocup. Ali, mnogo ću zadovoljni da budem, da vidim da sve one stvari kojima smo pričali, da je Partizan prepoznat kao klub koji je poštovan u svakom smislu.
da su navijači ti koji prave fenomenalnu atmosferu, da su Partizanovi igrači i stručni štab neko ko daje primjer ponašanja u svakom trenutku i da navijači prepoznaju da moj tim i ja zajedno sa njima radimo i dajemo najviše što možemo. E to će da mu ispuni. Ako je neko bolji, ako ne ostvarimo cilj, to je tako, šta da radim. Jer vi ovo doživljate kao neki vaš novi početak, bez obzira na sve? Pa ja mislim da je to jedini način. Ja znam ko sam i šta sam. Mislim, ali da li ja... S obzirom na tu emociju silnu koju apostrofirate kada je Partizan u pitanju, siguran sam da imate i previše iskustva, da bi imali neki, ne čak ni strah, ali nelagodnost oko toga da ne napravite ono što ste zacrtali. Mislim da ste to, eto, podsjetiću vas na možda vašu najružniju epizodu trenersku imali sa reprezentacijom. Da. I da li je sad tu negde takva situacija da i vi lično možda izgorite u nekoj želji koju... Da, sve je moguće. Mislim, to je život i sve je moguće. I ko radi, taj greši. Ono što je suština pitanja mnogih ljudi bila što ti to treba i ti rizikuješ. Šta rizikujem? To je sad moje pitanje. Šta ja rizikujem? Evo ja ću da vam odgovorim. Da li čovjek, da. Samo, da li čovjek koji voli nešto i to mu je najvažnije? Je li to rizik? Ja ne vjerujem da je to rizik. Šta ja mogu da izgubim? Može Partizan da bude osmi. Ok, osmi. Dođe predstavnik i kaže, Željko, izvini, to nije to. Hvala lepo, ja sam ispunio svoj san. Vratio, ali vi ste veće ime. Sam se u moj Partizan. Sate, vi ste veće ime. Uz dužno poštovanje prema predsjednika. Ne, i od predsjednika. Vi ste ti na čije se ime lepe mnogi igrači sada koji dolaze. Okay, naravno. Slažete se. Sve se slažem, naravno, sve slažem. Ali ne, ja to ne gledam i ne posebam. Prvo, ja sam uvijek govorio da najveći kritičar sam ja sam sebi. Znači, niko mene ne može iskritikuje dovoljno koliko ja sam sebe kritikujem. Kad odem u sobu uveče posle završenog radnog dana i kad uzmem i krenem zapisujem šta je bilo dobro, a šta nije bilo dobro prethodnog dana. E, alo, zaboravio si ono, zemljače. Nisi uradio onaj detalj. To sam ja. Jel to neki drugi može zna? Ne verujem. To što će da mi iskritikuje i da kažu ne stoji ti dobro šorc ili numeš da napadneš zonu ili nisi moderan trener ili šta znam. To su ljudi koji imaju pravo da pričaju kako god hoće da pričaju. Šta da radim ja s time? Da ulazim u tu vrstu razgovora s njima, dijaloga, ne pada mi na pamet. Znači, opet vam ponavljam, najdublja emocija, želja da budem gdje sam ovdje i mogu da vam kažem da se osjećam fenomenalno. Da bi vam objasnio da kažem letim, svaki trening letim sa mojim igračima. Jel ima teških trenutaka na treningu? Jel podviknem? Jel sam u nekom trenutku nervozan? Kad bi bilo drugačije, onda to ne bi bilo to. Kad bi ja otišao na trening, kad bi bilo sve u redu, da se ne iznerviram, da ne podviknem i da ne ispravljam, onda to ne bi bio ja. Onda zbog čega sam ja došao u Partizan? Onda sam ja dobio pravog Željka Obradovića u ovom intervjuu, sam uspeo da izvučem malo i kritike i nervoze i svega ostalog. Posljednje pitanje, koliko vi mislite da ste se odmorili u ovoj godini i po dana, rekli ste da letite. Koliko mi ste se košarka promijenila u ovoj godini i po dana? Da li je to manje više isto što ste vi ostavili kada ste odlazili iz Turske? Najiskrenije, ja želim da čestitam svim i timovima, i igračima i klubovima koji su izdržali prošle godine da igraju ovim uslovima. To je nešto nevjerojatno. Razgovarao sa svim kolegama, ja sam između ostalog predsjednik udruženja trenera Euroligije i svi ljudi koji su dolazili u Beograd, išao sam da ih posjetim sa našim sekretarom ili već koja je to funkcija, Goranom Sašićem, gdje smo razgovarali o njihovim problemima i tako dalje. Znam koliko im je bilo teško i koliko je bilo naporno na putovanja, isti stalno ti ovi PCR testovi i tako dalje. I živjeti u tom stresu da u svakom trenutku možeš da se razboliš i da, ne daj Bože, bude sve najgore. Sam imao situaciju da par mojih kolega su bili strašno bolesni. I onda njihovo iskustvo, kad smo pričali preko Skype-a, kad smo imali te sastanke ili uživo, je nešto nevjerojatno. To je prva stvar. I to je najveća impresija odnosno na onu prošlu godinu. Košarka je manje više ostala ista. Odlaskom nekih igrača u NBA, kao što je to slučaj svake godine, neki novi mladi dobijaju priliku i oni pokazuju da se izvanredno radi u Evropi i da će Euroliga i Eurokošarka biti uvek na istom nivou. Mislim da je dobro da se pokrenulo i ovo drugo takmičenje, Eurokup. Jer ja sam svestan ovo što se dešava kod nas u Partizanu, koliko je dovelo do toga da se neki drugi klubovi Eurokupa pojačaju i da budu spremni da to bude takmičenje kako inače vjerojatno ljudi iz Eurolige žele. Tako da, s te strane, ja mislim da treba svima čestitati i da se nadamo da će i to takmičenje biti praćeno na način kako inače Euroliga praćena. Što se tiče nas, nemam nikakvu dilemu. Znam šta se dešava i samo bih voleo da
ljudi u Srbiji shvate da bi sve funkcionisalo na najbolji mogući način. Jedini način je da se svi vakcinišu. I pozivam sve ljude da shvate i mladu generaciju da shvate da je jedini način da se život vrati, živimo normalno, vakcinacije. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu. Želim vam puno uspeha kao i uvek i da vam se ostvare sve vaše ambicije koje ste zacrtali na početku ove sezone. Hvala. Bilo mi je zadovoljstvo, eto, posle četiri godine ponosno. I meni je zadovoljstvo zato što, kao što se vidi kad se priča o stvarima koje su moj život, a to je košarka, sigurno ja se nekako uvek osjećam prijatno. Veliko vam hvala još jednom. Hvala. Željko Bradović, trener košarkaškog kluba Partizan, bio je gost Al Jazeera Balkans.